Ma ovo je fora, baš, verujte mi, 100%. Ma evo, fora je da svi budemo kolektivno ovde. Brate, slušaj vamo, evo tiganje na, evo ga. Ajde! Sad čekajte da kažem. Sad se zaključam ili izlazimo. Slobo, pre nego što pročitaš. Slobo, samo jednu stvar kaži. Joj, struja. Samo, molim vas, može jedna reč. Ljudi, pokazalo se i prethodnih zadataka. Sad čekajte. Da su Sloba, Miljković i Jackson najbolje rešavali te logičke zadatke. Pustite njih trojicu prve, ako oni ne do zaključka da se mi mešamo. Znači, Sloba, Miljković i Jackson. Uspeli ste, čestitamo. Nadamo se da će vam nagrad znači za olakšiti život u zadruzi. Bravo! Matora najsrećnija. Dobra je fora. Kako si otključao? Bilo otvor, samo Katarac, bilo zavere od Katarance. Majke ti ovdje da možda uđaš. Pa zato što je bio ovdje kao Katarac, ali ja skontam da nije zaključan, nego otvoren. Da. I bilo je zavučeno, skoro si morao rukom da izvadiš dole u nekoj... Ajde. Vidi, pravi, među nama bit ću skroman, ali među nama serem se u nagradu. Odlična nagrada, ja sam zadovoljna. Pa šta da pržimo u njemu kad ništa nemamo? A šta da pržimo? Da razlupam moje ove mučkove. Kada razlupam mog tiga cajaja, pa ne lepe, pa okreneš. Pa okreneš. Pa okreneš. Pa okreneš. Ali što bi rekla maca, made in Italy. Pa te flora. Moji Jackson, Miljković i Sloba penjali gore na Stepenice, ja sam naša prvo pismo dole. Ne. Mi kao porodično znamo. Mi više nisam porodično. Šta? Logično je bilo u pismo. Svi smo znali da su Stepenice. Daj mi se. Svi smo porodično. Niko nije rekao, tek posle mene su rekao. Normalno. Ne, ne. Je biti nagradu. Ja sam dva krompira za cijelu. Tava. Ja sam očekivao, ne znam šta. Tava. Ti se očekivao i kao moramo tamo kao da drvo kaže nagrada. Ne vidio, niko nema pojma čovjeka. Da. Treba samo sjeti pisme. To je...